Posle analize stanja na terenu, članovi štaba predložili su Radisavu Čučulanoviću, predsedniku opštine Kladovo, da ukine vanrednu situaciju u kladovskom kraju. Na sednici štaba konstatovano je da su zimske službe uspešno odgovorile zadatku, aktivnosti meštana u gradu i 23 naselja odvijaju se redovno jer je blagovremeno na terenu u delo sprovedeno 18 naredbi. Svi putni pravci su prohodni, izuzev na tri lokacije u brdsko-planinskim predelima. Ekipe su na terenu i taj posao trebalo bi da bude završen do kraja dana. Imamo alunu, to će komunala sa buldožerom da radi u naredna dva dana, da probije neke puteve do škole, da omogući đacima lakši prilaz školi i time bismo, da kažemo, završili sve ove aktivnosti koje su bile vezane za ovu vanrednu situaciju koja je tu sad uvedena i koja se desila na našoj teritoriji opštine. Mislim da treba pre svega da se zahvalim svim ljudima koji su bili angažovani na raščišćavanju snega, da su dali maksimalne napore, da se zaista mnogo trudili da što pre završe, da putevi budu prohodni. Ja im odajem dužno priznanje i zahvalnost u ime građana koji su bili zavejani i drugi koji nisu bili, da su radili jedan dobar posao i to je ono što trebamo da kažemo javno da se zna. Posle otapanja snega, vodotokovi u kladovskom kraju ne beleže ozbiljniji porast vodostaja. Predsednici Saveta mesnih zajednica, inače poverenici s civilne zaštite, dobili su nalog da dva puta dnevno obilaze slivove reka i potoka, a Đerdapsko jezero spremno je za prihvat dotoka vode iz Gornjeg Dunava, objašnjava Čučulanović. Danas smo čuli sa hidroelektrane Đerdap da je dotok sada oko 6.500 kubnih metara, da će onaj maksimalni negde oko 9 do 10.000 maksimalno, moguće da bude i više, niko ne može da predvidi kada su velike količine snega na brdima, koliko će to da bude brzo otopljenje, ali sve u svemu što se tiče priobalnog dela, mi smo potpuno spremni, hidroelektrane Đerdap su po svojim procedurama spremne da to prime svu tu količinu vode, da propuste i da u opštini Kladovo ne bude poplava. Što se tiče drugih aktivnosti, a to su poverenici koji su naročito aktivni u delu sela Reka, Kamenica, Podrška, Manastirica, Kladušnica i Tekija Gore, oni dva puta dnevno osmatraju sve situacije, daju informaciju o stanju vodotoka i naravno dali smo naredbu hidroelektrani Đerdap da izvrši čišćenje ulaznih rešetki u Tekiji i da obodni kanal u Grabovici bude očišćen, spreman za prihvat svih tih voda. To je ono što mi možemo da uradimo u ovakvoj situaciji, a s druge strane mehanizacija je spremna da u slučaju potrebe deluje naročito u Velikoj Kamenici kod mosta, a moram da kažem da će most ovih dana početi da se gradi novu, pošto je kompletna tenderska procedura završena, tako da ćemo i to uskoro završiti i naravno završetkom kompletnog nasipa u Kamenici mi ćemo imati mnogo bolje uslove za propust svih tih voda. Novi most dužine 30 metara povezaće dve obale Velikokameničke reke, širina kolovozne trake je 4,5 metara, a s obe strane biće pešačka staza širine 1,5 metar. Projekat izgradnje mosta sadrži i radove na prilazima, saobraćajnicama ukupne dužine 210 metara, kao i uređenje trase rečnog korita u zoni mosta dužine 130 metara. Osim gradnje novog, ugovorom se izvođač radova obavezao i da sruši stari most koji je sagrađen 1973. godine, a koji je oštećen tokom septembarskih poplava 2014. godine. Radove vredne 38,2 miliona dinara finansira Kancelarija za javna ulaganja Republike Srbije na zahtev opštine Kladovo.